Aj čutite svi tamo. Stigu mi golub od knjeza Lazara, bati da im šta hoće. Ko je Srbin iz srpskog roda i od srpske krvi kolena, ovo uopšte ne zvuči dobro, bate. A ne došao na boj na Kosovo, to je to. To je to, bate, poziv u boj će mi cepe Turci, bate, nema šta. Ne imo bla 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 bla. Šta me gledaš tako, be, bate, be, ženo, be? Pa strame od smrt. Ugasio sam ga, bate. Ovo li je bi jedini oklop što imamo? Nemam drugi, šta? U ovome me ubiju spračku, bate, posle. Ima da me filetiraju. Spremite se po Kosovo da me skupljate skesice od 100 grama. Jebem se usta kad sam se rodio, bate. Pričuj, be, bate, šta mu taviš, be, šta kažu, be, koliko gima, be. Više nego mi, a? Ko je ovaj glavonja? Knez Lazar. Lazare! Ljubim noge, burazir, če. Šta ima, familio? Ej, teo sam te pitam. Što ne odložimo malo ovo ono? Pa boj, be, familio, šta? Pa be, familio, be, kažu, kiša će pada sutra, ovo ono će da ga odložimo malko, a? Dobro, be, nemoj se dereš, be, bate, opušteno, bez sebe, ajde. Će nas i cepaju, bate. Pa, da, be, ja sam kod Najsus. Živim blizu Najsus tu. Da, a ti? A ko si ti, familio? Miloš Obilić, kako nisam čuo, bate. Skidam kapu, bate, za podvizi ovo ono, be, familio, be. Šta ću radiš sutra? Ču ubiješ Murata? Da, be, bate, važi. Važi, važi, bate, opušteno, ajde, će se vidim. Važi. Ovaj prso, be, familio, be. Ma beži, be, popa, be, beži, be, stuka šiku, be, kakva priča, be. Lizali gu sipa ću gu ja guram usta, bate. Ma šta, be, mora, be, beži, be, ti kažem, be, će mi pomogli to da ne umrem. Ajde, be, pali, be, bate. Juš, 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 juš. Ajde, be, usta vas jebem, be, Buturska, be, ajde, be, dođu vam, ajde. Gde si pošao, ajde, be, gde si, močo vam se na baklave. Ženo, ženo, otvaraj kapiju. Ja sam, preživeo sam. Jeste, preživeo sam, šta kako? Jo, sa Vuka Brankovića sam se iscimao nešto do dvor. Zaboravio da isključi bojler. Pa da napravio sam u društvo, malo smo posle zakasnili na kraj. Ajde, beži, čuti, budi srećna, begaj, begaj.